Evo sada ćemo prvo, ko je dobitnik specijalne nagrade za slikovito predstavljanje lika? Izvolite. Poštovani publikume, da se malo inašali. Bilo je teško. Evo i vas da pitam. Pazite, to je izuzetno ujednačena sam. To nije bilo, kako se to kaže, rupa i padova. Nijanse. Zato je nama bilo teško. Hvala vam u svakom slučaju na dobroj predstavi. A mi smo se odlučili da nagradu za slikovito prikazanu igru dobije Dijana Vlajić za ulogu Jagode. Očekujemo i saopštenje ko je poneo titulu glumca večeri i ko će to dobiti repliku Milivojevog štapa. Marko Bogdanović za ulogu Darka. Hvala što ste došli. Čestitamo dobitnicima nagrada i naravno celokupnom ansamblu na divno odigranoj predstavi večeras.